procesu privatizacije od 2001. godine pa do sada izgubljeno je 400.000 radnih mesta. Samo u prošle godini 156.000 ljudi ostalo je bez posla. A od onih srećnika koji i dalje rade, a njih je nešto manje od 2 miliona, 100.000 ne prima redovno platu. Iako predstavnici Agencije za privatizaciju na naše brojne molbe da prokomentarišu ove rezultate nisu našli vremena da odgovore, to svakako ne menja činjenicu da je ovo poražavajući bilans procesa koji je trebalo da oživi privredu, podigne standard i pokrene srpsko društvo u svakom pogledu. I da odmah predupredimo moguće opravdanja kolapsa srpske privrede globalnom krizom. Podsećamo da su predstavnici MMF-a rekli da odgovore za aktualnu ekonomsku situaciju u zemlji ne treba da tražimo na toj strani, već kod kuće u lošoj privatizaciji. Čitav proces, takozvani proces privatizacije, mada to ni to nije ni bilo, to je u jednom trouglu između konsultantskih kuća, tajkuna koji tu stoje, kapitala, može biti od droge, od kriminala, od čega god hoćete, koji se pere, prljavog novca i ministra, odnosno tog uskog kruga ljudi. Jer uvek je, iz koje stranke je bio ovaj ministar, on je dovodio direktora Agencije za privatizaciju. Postupak je bio potpuno tajni, znači to je sve nedostupno, mogli ste imati podatke da je nameštena aukcija, da se radi o prljavom novcu, da je potpuno odjednom obustavljena proizvodnja, da nije realizovan socijalni program, što se mnogo često da, investicije. Ukoliko je to bio čovek koga štiti ministar i njegova stranka, niti do kontrole, ni do raskida ugovora nije dolazilo. Tu je evidentno problem s jedne strane nedovoljno sistemsko i dobro postavljenog rešenja kontrole privatizacije. Praktično se kontrola svela samo na to da li si platio neku ratu, da li nisi, da li si eventualno isplatio neke doprinose, da li nisi, a da li se baviš svojim osnovnim poslom, da li si možda iščupo i štekere iz zgrade koju si privatizovao, da li si isekao sve mašine i ostavio samo gole zidove, e to kao da niko nije hteo ili nije mogao da primeti. Možda će ljudi iz Agencije za privatizaciju reći da to nije bio naš mandat, a ja onda kažem pa dobro, to nije bio vaš mandat, onda bi trebalo da se zapitamo zašto to nije bio mandat, na primjer, Skupštine Srbije i Vlade Srbije tokom celog prethodnog perioda da donese vama takav mandat da vi to mnogo aktivnije i agilnije kontrolišete. Te podatke ne daje MUP, nego Uprava za sprečavanje pranja novca. Znači, oni uvek mogu da traže i moraju da traže, znaju oni tačno kada se radi o nečemu što je sumnjivo i oni su odgovorni za to ako su prodali, a nisu tražili ili nisu dobili tražene informacije. Jer njihov zadatak je da nađu dobrog kupca. Ako im jeste to zadatak, a to im jeste, jer to je prvi zadatak privatizacije, to su osnovna načela na kojima proces počiva, kako mogu biti sigurni da su izabrali dobrog vlasnika ako ne znaju poreklo njegovog novca? Prema tome, to je, oni mogu da govore zato što su oni zaštićeni, zato što oni rade za ministra i za njegovu stranku i za nekoga ko stoji za njegove stranke. Inače bi se u redovnim uslovima odavno postavilo pitanje od njegove odgovornosti i verovatno da nije te partijsko-tajkunske sprege, da bi uglavnom svi direktori Agencije za privatizaciju do sada odavno bili u zatvoru. Sve brojni i radikalni zahtjevi radnika da se ponište privatizacije koje im firme dovode pred kolaps, čini se da nisu ostali bez odjeka. Samo u jednom danu Agencija za privatizaciju poništava ugovore sa 18 preduzeća uz obrazloženje da nisu na vreme plaćala rate kupoprodajnog ugovora. Ipak, radnici jednog od tih preduzeća, Minel Elektrogradnja, pobunili su se zbog raskida ugovora, tvrdeći da im vlasnik isplaćuje redovno plate i obezbeđuje proizvodnju. No čini se da agenciju od radničkih plata više zanima onaj deo ugovora koji direktno puni budžet. Pa ja se nadam da se taj ugovor neće raskinuti. Prosto kolege sindikalci odatle iz Minela su dolazili ovde kod mene, razgovarali smo, oni su spremni čak i da se bore za tu firmu jer jednostavno nemaju probleme, znači ta firma radi, ta firma isplaćuje redovno plate, plaća doprinose, znači vrlo zadovoljni faktički sa tog dela. To što je došlo do toga da nije mogla se platiti, mislim, jedne ili dve rate, da je stigao ovaj period plaćanja, mislim da država mora, odnosno agencija, imati razumevanja i prolongirati
tu mogućnost, znači ne oprostiti, ali jednostavno napraviti jedno prolongiranje zbog svetske ekonomske krize. Stvarno je sada dosta teško. Zašto su sada raskinuli? To je isto toliko tajno, kao što je bilo tajno što su sklopili. Moguće da negde zaista nije poštovan ugovor. Vrlo je moguće da se tu radi o nekim drugim obračunima, jer pojavljuje se za Minel, na primer, gde kupi ovaj Popović. To, da li je tačno, naravno, mora da se utvrdi u postupku kontrole. Da proizvodnja normalno ide, da radnici primaju plate, da je zakašnjenje za ratu bilo, na primer, nekoliko dana. Ako je to tačno, onda tek za to agencija treba da odgovara, što hoće da otvara jednog vlasnika koji se pokazao kao dobro, ako je naravno to tačno. Drugo, toliko ima ugovora koji nikada nisu kontrolisani, nikada nisu raskinuti, iako su svi imali podatke da od proizvodnje uopšte ništa nije bilo. Evo ta u Kuršumli što se vidi, to je sve bilo potpuno jasno. Znači, šta sad kažu, kasno smo reagovali, pa ko snosi posledice? Naravno da je samo plaćanje ili neplaćanje rata, odnosno punjenje ili nepunjenje budžeta bio primarni cilj naše ekonomske politike u privatizaciji u zadnjih 10 godina. I sad naravno nije teško biti kapetan posle bitke pa reći da to nije bilo dobro. To nikako nije bilo dobro jer da jeste, imali bismo svakako bolje privredne efekte i privredne rezultate nego što ih sada imamo. To je jednostavno, uvek se vidi kroz rast privrede, odnosno naročito rast izvoza. A kada se privatizacija poništi, taj kapital se konvertuje ponovo u državni ili se traži neki novi strateški partner, a radnici uz otpremnine na biro ili na ulicu. I gde je kraj tom lancu čije su karike sve teže i teže? Nije ovo ništa slučajno što se baš u zadnjih mesec, dva toliko dešava stvari tih štrajkova. Ja definitivno mislim da će ovo biti jedna godina ozbiljnih socijalnih udara na jednu vladu. Ne može se reći da je samo ova vlada doprinela tim bujici tih socijalnih udara, reklo bi se svi zajedno u zadnjih 10 godina. Ovih dana se u novinama pojavio jedan članak koji kaže da je Putin u Rusiji doneta odluka da svi oni direktori koji nisu poštovali svoje obaveze, zabranjeno im je da u budućem nekom vremenskom periodu mogu biti poslodavci. I mislim da tako nešto je neophodno i Srbiji ako ima nameru da prosto pođe napred.